Godišnja izložba radova članova Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art svečano je otvorena u galeriji Čedomir Krstić. Izloženo je 47 radova, 29 autora. Članova i gosti Udruženja i na lep način obeležene su 4 decenije postojanja i rada ovog Udruženja. Prepun galerijski prostor na otvaranju je potvrdio da su se i umetnici i poštovaoci likovne umetnosti uželeli ovakvih druženja. Izložba je ove godine izvrsna, van svake konkurencije. Svaki rad je dobar, prosto ne znate od kojeg bolji. Tako da mogu da vam kažem da sam iznenađena i jako zadovoljna. Raduje me što sam krenula i bit ću verovatno član uskoro Pirgos Arta, a krenula sam onako iznenada kad je krenula korona, prosto iz dosade, da nekako potrošim vreme. Međutim, to je ispalo vrlo lepo. Ja sam uživala u fotografisanju, Radmila je prepoznala taj moj, da kažem, talenat. I evo sad se dogodilo to. Ja dugo godina ne živim u Pirotu, ali na poziv predsednika udruženja odazvala sam se i donela 2 svoja rada i evo upravo se divim radovima ostalih članova, kako je to sve divno i lepo. Predsednik udruženja Pirgos Art Dejan Cvetković ističe da je i sam iznenađen željom umetnika da učestvuju na godišnjoj izložbi udruženja. Značajna jeste 40. godina našeg izlaganja i našeg postojanja u ovom gradu, znači jedan mali jubilej. Rekli ste 29 autora, iznenadilo me ove godine, stvarno smo mašili sebe. 47 dela izloženo je u ulju, znači akvarelu, pastel zastupljen, akrilik, crtež. Znači imamo skoro sve, osim mozaika, zastupljeno, tako da sam vrlo zadovoljan. Jeste bila pauza, jednu godinu nismo izlagali, to je bila prošla godina, ali smo se zato dobro pripremili. Ova tradicionalna postavka izostala je prošle godine kada su i članovi Pirgos Arta svoje radove izložili na majskoj izložbi likovnih umetnika Piroćanaca. Direktorka galerije Radmila Vlatković napominje da sa udruženjem imaju dobru i dugu saradnju. Mogu da kažem da amateri zaista vredno rade, da se okupljaju, da idu na kolonije, rade svako, to je zaista jedan vrlo naporan rad da pored svih obaveza oni nađu prostora i vremena za svoje inspiracije i za svoj rad i galerija će svakako uvek pratiti ovakve stvari i za ove izložbe imat ćemo godišnju izložbu Društva likovnih umetnika i pedagoga i nove art scene, tako da imamo neku likovnu produkciju grada, godišnju likovnu produkciju i na taj način možemo da otprilike sagledamo u kom pravcu ide likovna umetnost u gradu. Svečanost otvaranja uveličali su učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški svojim nastupom. Ovo udruženje je pre otvaranja organizovalo i humanitarnu akciju. Članovi su tokom nekoliko sati slikali na trgu, a sva dela nastala tom prilikom bit će prodata na aukciji, a novac će biti usmeren za lečenje bolesne dece iz Pirota.